Mnogi ne znaju da je moja i njegova, da su moja i njegova majka dve rođene sestre. Znači, on je brat od tetke. Čovek koji je mnogo hitova napisao, mnogo hitova otpevao, pogotovo ono, sigurno znate, Došlo vreme, izdaje me snaga, pa Emina, pa Sad je kasno za novi početak. Pa mnogo, mnogo pesama je napisao i za razne kolege, koleginice. Evo za vas u ovom mom, ako mogu tako da kažem, a mogu za sigurno prvom show programu koji sam imao sreće da budem na televiziji Sad, za vas moj drugi gost, Hasan Dudić.